Gospodine Božiću, bit ću slobodan da kažem, a to nekako na naš račun ide, da se radio amatera setimo tek možda u nekim vanrednim situacijama, velikim neprilikama, kada radio amateri, takvi klubovi, takva udruženja daju zaista nemerljiv doprinos ljudima i uopšte sredinama u kojima se nalaze. Vi ste ovih dana bili na jednom takmičenju, pa evo da čujemo više detalje o tome kako je takmičenje bilo, kakvog tipa, ko je učestvovao i naravno kakav ste plasman osvojili. Ok, evo pre svega vama zahvalnost što je to, uložili ste truda da i nama ustupite malo medijskog prostora, a i eto da se složim sa vama, to jeste surova realnost, uglavnom ne samo mediji, nego i neke druge organizacije i strukture se, u stvari uglavnom sete radioamaterovi kad je to, što kažu naši ljudi, ne di Bože. To što kažem, mogu reći verovatno za mnogo drugih gradova. Za razliku od drugih gradova, u našem gradu nije baš takva situacija. Naša opštinska struktura, znači naša opština sa čelnim ljudima opštine, veoma poštuje, veoma ceni ovaj naš trud, naš rad. Pomagali su nam kad god smo tražili i šta god smo tražili, uvijek su nam pomagali. U ovoj situaciji, zahvaljujući njima, dobili smo agregat koji smo koristili gore na, kako malo prepomenuste, ovo takmičenje, o kojem ću nešto kasnije isto objasniti još neku reč. Naravno, velika zahvalnost i gospodinu Ljubomiru Stanoviću, direktoru hidroelektrane Pirot, koji je takođe izašao nam u susret i dozvolio nam da vozilo hidroelektrane i naravno i gorivo, dozvolio nam da odemo na to takmičenje. Možemo, kažem, biti zahvalni svim ljudima dobre volje koji je to na naš apel uvek izađu i uvek nam pomogu. Što se tiče ovog takmičenja, eto da budem konkretni, ovog poslednje vikenda, 2. i 3. jula, to je tradicionalno takmičenje, takozvano Teslin Memorial. Međunarodno takmičenje koje u našoj režiji i u našoj zemlji organizuje Savez radioamatera Vojvodine. Znači svaki savez ima neku svoju organizaciju, u ovom slučaju kod nas to organizuje Savez radioamatera Vojvodine. Šta je cilj? Cilj je da svaki klub, svaki pojedinac sa svojim ličnim znakom ili mi kao radio klub, evo kao što vidite ovdje Y1N1, to je naš znak, odemo na što višim kotama i zadatak i cilj je da uradimo što dalje veza i što više veza. Evo i mi kao, da kažem, veoma dobro razvijen klub, organizovan, svake godine to činimo i ponosni smo da, eto mogu da vam kažem, diplome sada treba i da stignu. Uglavnom smo u prvih 5-6 u Srbiji koji osvoje neko tih mesta. Znači, ovog puta nismo imali baš sreće sa vremenskim uslovima, nažalost bilo je dosta nepogoda, kiša, grmljavina, prvog dana je bila takva situacija, međutim, dosta utiče na te radioveze ono što mi radioamateri zovemo propagacije ili prostiranje talasa ili uslova u atmosferi. I to nije bilo baš povoljno, uradili smo nekih 87-8 veza, što u stvari nismo baš i nezadovoljni, ali znali smo i preko 100-120 uradili. Međutim, ovo su objektivne okolnosti, ekipu na Babinom zubu, lokaciji na kojoj smo bili na ovom takmičenju, smo činili ja, Bojan Božić, još trojica mojih kolega, Milan Radovanović, Bora Leksovski i Goran Niković. Kažem, otišli smo vozilom hidroelektrane, boravili gore tih dva dana, odradili, što se tiče našeg odlaska, kažem, nismo baš prezadovoljni tim vezama, ali je dovoljno da mi i dalje učestvujemo i održavamo tu tradiciju. Da li možemo da kažemo, leto je pred vama, da li ima aktivnosti tokom ovog leta? Da, u suštini, kažem, malo pre sam pomenuo, spadamo u vrh organizovanih klubov u Srbiji, što smo svi ponosni na to. Činjenica je da, eto, imat ćete prilike kasnije da snimite naše antenske sisteme, evo vidite našu opremu, naš takozvani PPS, prijemno-predajna sekcija. Dalje, veoma tesno sarađujemo sa našim strukturama, eto, da se pohvalim, uspostavili smo izuzetan kontakt i sa ljudima iz ministarstva, ne samo ministarstva odbrane, nego i ministarstva unutrašnjih poslova, konkretno sa Centrom za obaveštavanje, uspostavili smo i sa njima, da kažem, tu radio mrežu i taj radio sistem, tako da evo, jedan od ovih naših uređaja će biti konkretno samo veza sa njima. Dobili smo taj neki naš pozivni znak i za potrebe nekih vanrednih situacija,
mi smo mobilni, kažem, dobili smo agregat, dobili smo veliki broj uređaja, naravno od opštine, razvijamo radio mrežu za opasnost, razvijamo repetitorsku radio mrežu, pokrivamo Staru planinu, to će biti jedinstven sistem u Srbiji, ako ne možda i u Evropi, ali to ćemo vam kasnije objasniti nekog sledećeg puta kad dođete. O tom sistemu, cilj je da pokrijemo Staru planinu, da to bude alternativa mobilnoj telefoni. Ako neko ne može da se javi mobilnim telefonom, može preko ovih naših repetitora u slučaju neke nesreće ili u slučaju neke nezgode.